Šta je s tobom? Nije mi dobro. Znači, da sedneš da odmoriš malo. O, nema me! Ovde, čoveč. Janju se stvarno. Ja nisam nekada kaže, ne može ovde. Ovo je čelka svojeg kamera za moj ljuda, ne tamo sebe! Ko je mi kurtiš ovde, ba? Ja, vi. Ja pre... Vrti se flaša, ali onaj koji... Vrtite, kurac, pa vrtite. Pa ko je? Flaši, bolje ovo što ja mi smekao. Pa bolje ovo što je rekao sa... Nema ko šta više, neću, hoću. Moramo svi učestvovati. Mi kako možemo ovde da zavrtimo flašu za ovaj sto, ajde? A ja sam rekao ovde, a kako odigraš ta flaša? Vrti flašu se baš. Kako, gdje, ajde. Fina. Što? Ajde, što? Ajde, što? Ajde, zavrti flašu, ajde. Evo, ti na koga isto? Evo, evo, na koga? Ko? Ostavi, ostavi, nađemo. Evo, evo, ostavi, evo, evo, ostavi, evo, evo, nađemo, evo. I ko je isto ovo sad ovde? Uzet ćemo neki konac i vučemo tačno prvi pokazaš na koga, šta je problem? Prvi, šta ti problem, šta je? Šta je problem? Nema veze, što je ovo? Evo da kažem jednu. Ja sam predložio. Evo da kažem jednu. Sviriči, bre, sviriči, pa ja sviriči, bre, kakav glas. Evo, evo da kažem jednu, samo izvini se. Ne, ne. Neću da igraš papirići, igraš sam s flašom. Samo da moj... Šta, šta je? Dobro, evo, onda ništa. Neću. Srce.